Dobro, brate, okej, okay. Znači imaš 1500 i veverica 300, to je 1800. A nije 300, brate, polovraj, pogled. Pa šta si kupio polovnu vericu? Ajde bre, pa rasprodali mi unuci sve kod Trajku Gavrilovića. Što si ti kupao hranu za pse? Neki čovjek me zamolio da mu kupim. Aj, bono. Jesam rekao, Mart je sti glup. Brate, nije Mart, bukvalno je šesti. Jebu, kako si debil. Aj, opet. Što si ti kupio hranu za pse? Neki čovjek me zamolio, bože dragi. Aj, opet, zatim se. Matori, to sam ostavio za crne dane, evo te. Ajde bre, pa pre sve su mi rasprodali unuci kod Trajku Gavriloviću. Dobro, ajde puno. Ajde opet, ajde. A brate, to sam ostavio za crne dane. Anime, crne. Ajde bre, pa rasprodali mi unuci sve kuku ovome, jebo, mamu, ajde opet. Ajde opet, ajde opet. Šta ti niš kopće? Jesmo mi rekli, brate, nismo pričali što o satu i ovo. Veverici, juuu. Ajde, ajde, iz početka, juju. Nikola Jokić. Ne, aj porno. E, znaš kako se zove Cune Gojković kada otpeva pesmu Autotune? Autotune Gojković. Nije loša. Da, nije ništa. Da, ti treba kažeš, ja nije to. Da. Pa, stavite... Jako je dobro. Čekaj, ja nije ovo. Ajmo porno, ajmo porno. Ajmo opet. Uzmi cigaru si molim. Da mi ne bude smešno. Uzmi cigaru za odlično, odlično. Ajde. Brate, gledali smo emisiju, to je skeč, jebote. Pričao je on bio presvlačio sam na tebe. Jebi ga, moram malo da zakuvam. Da, šta sta rađe, ćemo, da ga stavim? Ićemo kod privatnika, svi idu kod privatnika. Ma isti kurac, brate, to sve isti lopov. Pa sad ti sećaš ja kad sam išao. ajmo. A ne da je na medicinskom, treba sutra neko da mi presadi bubreg umesto jetre, si lud. Pa šta da radim s tri bubrega, gde da stavim? Pa pun je špajz. Ajde, odavde ćemo. Brate, treba sutra neku bubregu mesto jetre da mi presadi, jesi normalno, koji se smeti na ti matre. Pun je špajz bubregu. Brate, znači, to je skeč, brate, pričao je lik da je skeč, znaš da je menio majicu, jednu pa drugu, pa striko. A daj, jebi ga, brate. Pičku materinu, striko. A jebo, mamu, brate. Znaš ko sam sreo, brate? Ajde. Ajde, opet. Znaš koja sam sreo u gradu? Ovog lika iz Nevljaka, neću me... Dobro, Jocić mi izaš usti. Ajde, Jocić će vam pirati koga jebe. Brate, nije, gledali smo da je skeč, pa je bio intervju, one sa njim. Ajde, ajde napis. Ali striko. Ja jebi ga, brate. Ali to je najantizorno. Pričali smo, ne dam nikog, treba neko... Druže, treba neko bubregu mesto jetre da mi presadi. Baš sam izgubio nit. Ajde, aj ponovo. Si lud, brate, treba sutra neku bubregu mesto jetre da mi presadi. Brate, si normalno, šta ću tri bubrega gde da stavim? Ićemo, brate. Opun špajs turšije. A ićemo. Da, jebo, mamu, izmišljaj više. Jebo te. Ajde, ajde, gde su pare od bubice? Ajde. Ruže, sutra će mi neko staviti bubregu mesto jetre. Nek šta je s parama od bubice, jel platio Branko s medicinskom? Ma kakav Branko s medicinskom, dolazi opet. Prestani! Jebote! Prestani! Ajde. Aj, evo je, tako se upame u vatru i ajde. Ajde. Ne može pa damu bubicu, sutra mi presadi bubregu mesto jetre, jesi ti mater. Ajde, jebote! Možda mi je smešao od replika, nego od samo pravi. Znam da si sad u vatri. Ne može, ne damo. Ajde, izbuče. Aj, jebo, mamu. Nema lebo, dva. Aj, sa mnom. Gde? Na građevinu, jebote. Obukao sam se ovako, idem na građevinu, brate. Čak, stavljaj.